Sala Doma kulture bila je premala da primi sve koji su želeli da uživaju u novom koncertu baletskog studija Fortuna. Posle koncerta Krug, koji je bio namenjen omladini Pirota, na nastupu Deca deci predstavile su se najmlađe kategorije balerina. Ovo je drugi koncert u okviru projekta Igram, pevam, sviram, koji se realizuje u okviru lokalnog plana akcije za decu Pirota. Ovaj koncert je namenjen deci osnovne škole i predškolskog uzrasta. Što se tiče toga da sa starijim devojkama je mnogo lakše, zaista je sa njima mnogo lakše, ali oni su počeli isto kao sada ove bebe koje će izaći na scenu po prvi put, pa su učili i sada oni su ti koji pomažu ovim malim bebama da načine svoje prvi koraci u svetu plesa. Scenom su se smenjivali mališani po uzrastima, od beba, kako ih zovu u Fortuni, do najstarijih kategorija u kojima ima i dečaka. Publika nije štedela dlanove. Zašto ti voliš balet? Zato što igramo i igramo na koreografije. I jesi spremna za koncert? Da. Kako se zove tvoja koreografija? Kaktus i tap tap boom. U čemu je lepota baleta i uopšte te umetnost? Pa u tome što mi možemo da idemo na različita mesta, da igramo koncerte, da naše osjećanje da prebacujemo u pokrete i to je baš lepo. Ja treniram balet od svoje 4. godine i bavim se baletom 9 godina. Ima treme, ali ja se svakom koncertu i svakom takmičenju radujem. Lepota baleta je u toj muzici i u plesu, jer ta vrsta plesa me jako privlači i jako mi se sviđa. Uvek kada imam koncert, uvek ima, dođe ta neka trema, ali nađem u sebi nešto da me pokrene, da se ne zbunim, da udahnem i igram. Posebnu notu koncertu dali su plesači kulturno-umetničkog društva Dukat, sa kojim Fortuna godinama uspešno sarađuje, a predstavila su se i deca koja pohađaju školu za osnovno i srednje obrazovanje Mladost.